Moje maline su propale, moje kupine su propale, moje jagode su propale kao i ostalih meštana ovde. Znači prekriveni smo prašinom, to ne možemo ništa da upotrebimo, da koristimo za ishranu. Kompanija Ziđin radi 24 časa dnevno, znači non stop radi u 3 smene. Buka je ogromna, najgore nam je od 2 do 3 sata ujutru. Ono bilo i ranije se vadio kamen, ali nije bio kao sad smetnje. Oni sad radu na veliko. Od kad je to počelo? Pa evo sad u zadnje 3 godine imaš sa ovu prašinu. I sa buku i sa sve. I kad god se žališ, nešto će učinim. Mi nismo protiv ovog rudarenja, ali smo protiv toga da nas oni tako ugrožavaju, omalovažavaju, kako god hoćete. Sve zavisimo od milosti i nemilosti Kineza i Republike Srbije, koji kažu dobro nam je. Ovo dobro treba da dođu, da borave s nama, da žive s nama ovde, da vide kako je nama, pa tek onda da pričamo koliko je nama dobro Boru i okolini. Oni moraju da budu preseljeni svi. Svako ko ode tamo može da vidi, svima će biti jasno da oni tamo ne mogu da žive, da je u redu, da se kopovi šire, da je to potpuno normalno, da to hoćemo, ali s druge strane ćemo zajedno sa strateškim partnerom omogućiti i preseliti sve porodice. Žalosno je što nas godinama uznemiravaju samo neka obećanja i samo neka prazna obećanja. Čak ne znamo ni te cene koje će da nam ponude, a ja mislim da nema cene za dedovinu koja više nikada neće da bude naša. Znači, mi gde god da se preselimo, mi nikada nećemo da budemo svoji na svome, mi ćemo tamo da budemo tuđinci.